Takođe, imamo problem što nemamo skelu, nego moramo sami da je napravimo od nekih stabala. To ćemo da vidimo kako će da izgleda. I ovaj dalje nam radovi teku. Sad ću ja pitam dečka, pošto cisterna, samo što nam nije stigla. Kako ste? Aco. Aco, ja sam Tamara, drago mi je. Hvala što ste došli. Da. Ušto je ovo jedna divna rupa. Sad ćemo metar da vidimo da li ima dubine. Da. Do 2 metra. Jeste. Da ćemo sad da izmerimo. Probavali sad ću ja da idem dva, po me. Na 3 mesta kamen, sačuvaj Bože. Jel da? Na 3 mesta smo i sve na kamen i vratili se. Da. U tom delu. Šta bismo mi radili bez štil testera? Ništa. Ništa. Što motornih, što ovih na bateriju? Da. Kažite vi meni pre nego što krenete da radite, kako vi mislite da napravite skelu? Skelu? Od drveta? Dobro. Od bagnem. Bagnem. Evo tu ćemo da stavimo jedan stub, ovde drugi. Tamo već imamo... Ovaj podest. Da, podest imamo visinu. I eto je skela. Za taj deo spremno. Za... Daska? Da, dasku ćemo gore. Dasku ćete gore. A čime ćete da vežete dasku? Ovo ćemo da samo da stavimo letve, kolce da pobijemo tu i ukosničimo i to je to. A gde ste našli bagrem? Dole. Dole u šumu. Dole. Skroz dole. Naš stari drug Miloš nam je došao iz Osečine, zovem ja njega juče kad sam ja videla koliko je sati. I naravno Miloš u roku od 24, za manje od 24 sata, tačnije, za mnogo manje, za manje od 18 sati čovek se pojavio sa rezervoarom za vodu od 5 tona. Tako je. Hvala ti opet. Mi smo uvek tu da izađemo vama, znači vašoj emisiji i uopšte našim zemljacima tu kako smo, naše podnevlje tu je. Jeste, barem i... jeste, blizu ste. Eto, da, to je sreće u nesreći. I naša firma Cane Osečina, znači, donirat će naravno i uvek će donirati vašoj, uopšte takvim situacijama kako bude bilo potrebe, taj neki rezervar za vodu u današnjoj situaciji, da ljudi naravno imaju vodu ovde u ovim uslovima, pa će se pozicionirati gore da bude sad ćemo prirodan da vidimo, pad. Sad ćemo da vidimo gde će. Acu, da. Dođi, molim te. Aca nam je vozač skipa car, brz, dobar. Da. I sad vidi šta smo mi otkrili. Mi smo otkrili kad je čovek počeo da kopa da je ovde zemlja divna, ali nama treba pad. Da, prirodan pad da bi napajalo. Yes. Probat ćemo gore zbog kamena da probamo da ako može. To imaju glumci u slengu, mnogo je slatko i smešno kada kažu daj, ba, samo da nam uspe. Ovo je sad stvarno situacija. Samo da nam uspe. Mnogo bi. Ajde, čudno. Divno izgleda u ovoj fazi ova nasrtnica. Biće još lepše sad kad moram je završim. Moram da priznam. Čekaj, znači, samo će, je li ide direktno sa krova ili ćeš da ga loviš? Sa krova, direktno odavde. Aha. Od ove venčanice ide ovamo. Od venčanice. Ispustamo streju jedno pola metra, tako Bravo. Da će biti tako dotle pokriveno. Odlično. Odlično. E, sad za fasadu. Mihajlo kaže, samo ovo može se napravi i to ti. Zašto? Zato što kilometar i po ide po ove balvane mučenik. Ne može više. Nema bliže.
Dobro, a onu stranu tamo preko puta smo uradili već? Smo uradili, ona strana uradila. Mogli smo ostale... se popnemo nove bale i to, i ovu stranu možemo sami, i ovu stranu možemo sami. Znači, da. Praktično, treba ti za ovu stranu. Za ovu stranu i za ovu dole. Za ovu dole. Pa šta ćemo, selimo? Pa moramo da selimo, nemamo dovoljno. Jel si ti mogao da se sabereš malo? Jesam. Od kad su mi došli pa rekli da radimo, prošlo je snimanje, super porodične priče. Kako se osjećaš? Pa dobro sad mi je, sjećaj na mjesto što se kaže. Kad se to odradi, tu treba živi, pa na selu, tu sam predijel, da budem seljak. Goran je od juče se nama ceo dan, ali juče je bilo toliko posla da nismo ni... stigli malo da sednemo i da popričamo. Doduše, sad je napeto dosta, ali nekako kad smo iskopali ove dve rupe, kada su nekako radovi, ipak se nekako zalaufali, krenuli, onda ajde malo samo. Bar da te pitam kako si. Dobro si, hvala Bogu. Gde su, gde ti je tata, gde ti je sin? Tata i sin su kome tetke, očeve sestre. Očeve sestre, koja živi gde? Bojić, selo Bojić. To je tu blizu negde? Da. Odlično. Dobro, s njima ćemo se družiti ovih dana kad budemo ugrabili malo prilike. Idemo u Šabac na karneval beba, ti vodiš svog sina, ja svoju ćeru, pa ćemo tamo malo se družimo, pa ćemo idemo na jezero. Nećemo da budemo samo na kući, ali ovo je samo ovaj početak da malo da se nađemo majstori. Nije problem. Da. Ovo dubite do pada prirodnog. Do pada i to je to. I to je to. I onda, jel kopate vi ili... Pa možda, sutra ako postavite cevi, znači onu gomilu, znači nešto ćemo zatrpati, nešto pokupiti, da mogu ja da uđem i nastavljam kanal dole, nema ništa ručno. A gde ćete da uđete pored ove? Pored sena. Iza kuće tamo. A, iza kuće. Da. Dobro, znači cevi za kanalizaciju i... I to je to, vodu. Danas da nabavimo. Da, da. Dobro. Mi šta, onda smo se dogovorili. Kakva je, bre, ovo dim ovde, ovo liki? Morali smo dasku da sečemo. To je sve podaščan je pod, a to je staro, boga piti koliko. I aha, da bi bio da bi glavni slivnik? Da, glavni slivnik i ovde veca šolja. Ajde, pokaži mi kako, aha. Ono bi trebalo ovako prilike da dođe. Dobro. I onda možemo da skratimo cev od ove tačke do ove. Dobro. Sve drugi stavimo. Pa će onda ovo duđe unutra i... ide aha, dole. To u WC-š. Pa kroz podelom i u kanalizaciju koju smo već iskopali danas. Da, dobro, to smo iskopali, sutra položemo cevke. To. Dobro, gips nam je gotov. Nadstrešnica ima svoju formu, radimo na krovu. Cevi su ovde stigle za kanalizaciju, eno ih tamo. Sutra nam dolazi jaca, drugi dan dolazi nam bager, dolazi nam ona... plastična septička jama, to ćemo da završimo sutra. I te glavne radove ćemo da u stvari da završimo sutra. I da zatrpamo sve ovo i onda klasika radimo kuću, fasadu, krov, onda ćemo time se bavimo od sutra. Evo ovako, početak trećeg dana, Aca nam je ovo sve lepo divno prokopao. Dovde, čekamo još, Juga otišao po cevi za vodu. E dobro, ovde radimo zidić, radimo, što bi rekao Aleksandar, predprostor, a mi kažemo hodnik. Sa ulaznim vratima. Gore su momci na krovu, oletvali skoro sve. Čekaju lim takođe i krenuće danas da rade lim. Naš Mihajlo, dobri, kao što vidite, evo drži gacu u kašiki. Nije mogao mučenik da sklanja, što smo mi pretpostavljali odmah, ali nismo teli mu kažemo da mu rušimo sneška.
da ovu jednu skelu koju je napravio seli, pošto je toliko sve čvrsto da nema teoretske šanse da se to uradi, nego je morao mučenik tri skele da pravi od drveta i da ide. Govorim tvoju muku, kako praviš treću skelu. Pa muka, šta da radim? Dobro, pomoć, moram pomoć. Tako. Pomoć, pa da, hvala Bogu. Jeste. A ovde? A ovde? Dobar dan. Ovde dobro, se bandažira. Da, da. Jel urušili tako? Smo prvu ruku. I sad druga ruka. Da, da. Šmirglanje pa da se spremi za krećenje. Da. Kad završite ovo, jel vi radite bandažiranje? Da, da, da. Radit ćemo. Vi. A znači, ova dvoje... Draganče i Paja su nam na krovu i Goran. Da, da, da. I Juga će da dođe sa Limom, a ispred su nam Deki i Roki. I, oni da, rade ulaz. Eto, tako smo se podelili danas. Mala kuća, svako misli, ja, ovo će ovako, da. Laganica, ono bude zeznuto, zašto? Zato što... Zbog gužve, najviše zbog gužve i zbog prostora. Jeste. Šta praviš to, Lenka? Šta je to? Pa, kuća. Kuća? Za koga? Za žuć. Za žuć, bravo. Kako ide? Odlično. Odlično, dobro. Ako ti treba pomoć, tu su naši majstori. Ajde, kako ćemo sada krov? Tu nam je Paja majstor. Ajde, Paja. Na dve vode ćemo napraviti krov. Na dve vode, ajde. Šta ti treba prvo? Stiropor. Ploče. Ne, ne, nećemo ploču. Nećemo ploču. Dobro. Unutra će gips. Dobro. Aha, Lenka, vidi. Ja, ti drži tako. Hoću. Tako. Kalkane, šta ćemo da radimo? Hoćemo, zatvaramo ovo ili ćemo... Ili bar da možda napravimo dimnjak. Dimnjak, dimnjak, ajde. To sam hteo. Ajde, može. Pazi, nemojte nam... Eto i dimnjak imamo. Ej! Hvala, Pajo. Lenkice. Hvala, Pajo. Hvala, Pajo.